A, jel može? Evo vam pitanje. Jel može, mama? Da vas, jel ste nešto planirali da kupite? Pa evo, mi ćemo vas počastiti sa tom karticom, jel može? Eto, super! Jao, što je on razigran i veseo. Ode. Ti ste Dijana Tepš. Jesam. Aha. Aha. Baš mi je drago što ti ste upoznali. I meni isto. Hej, ja sam Ben. Ja Ćao, ljubavi, vidimo se. Reci, tete Dijani, čao. Ajde, jednu pusu. Ajde, pusi, tete Dijani. Ćao. Pa. Vidimo se, prijatno. Kupujte na 6, 12 i 24 rate uz Visa Classic karticu Nove banke. Dobar dan. Dobar dan. Da mogu ja da vas obradim? Možete. Hvala. Vrlo ste ljubazni. Hvala vam. Ja sam slatki šprav. Što ću dobar dan? Nećeš. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Ugodan dan. Ćao, mrvice. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Ja sam Dijana, poštovanje, drago mi je. Dijana, kako se ti zoveš? Marija. Marija, jao, što je lijepo ime. Šta danas kupujete? Rođendanski poklon za drugaricu. Aha. Za drugaricu, stvarno. A jesi ti nešto za sebe izabrala danas? Hm? I knjigu birat ćemo još nije. Pa dobro, ajde, kad izabereš, evo ja bi da vas počestim danas. Evo može, imam jednu super karticu Nove banke i ti sebi nešto izabereš, šta god se tebi dopada. I ja te počestim na kasu, jel može? Hm? Stidi se ona, vrlo je skromna. To može? Izabereš si nešto što se tebi sviđa. Hm? Jel može? Može. Ajde, dobro. Ajde, ostavit ću te onda malo da razgledaš, pa se vidimo na kasu. Jel voliš tato Miću Shopping? Jel te uvijek s nečim obraduje? Da. Ti si sebi neku igru izabrala, jel? Jel, super. To je baš lijepo. Hoćeš igrati to s drugarima nekim, jel? Sa bratom. O, pa onda ćeš imat stalno društvo za igru. Vidimo se, Mila, čao. Prijatno, hvala vam, ugodan vikend.